Milorad Milošević imao je emisiju od Zadrugara gde se pokrenula tema o tome da Bebica preti da će ubiti Miljanu Kurića, zatim izvršiti samoubistvo. Miljana je rekla da se to dešavalo više puta, da je pretio da će dići ruku na sebe i na nju. A onda se u svom stilu Miljana Kurić našalila. Samo kada budete čuli jednog jutra kod Jovane Jeremić u nedelju, kada bude rekla Miljana Kulić je ubijena, i onda se nasmijala, ali na kraju nije razrešeno da li Bebica zaista preti da će ubiti i nju i sebe, ili je to Miljana opet samo izmislila, pošto Marija tvrdi da Miljana izmišlja i da joj se nikada nije pre žalila na to da je Bebica pretio tako užasnim stvarima. Ali Bebica u ponedeljak ide na poligraf, tako da ćemo saznati kompletnu istinu o Nenadu Macanoviću Bebici.